Ej, Ej, šta radiš? ma gledam film, malo. Mr. Nobody na HRT-u sam. O čem se radi? A radi se, mislim... A pogledaj. Pa će ti biti, ne znam, neće sad biti jasno kada ga neću nije od početka gledati. Al dobar. Pa dobar je, da. Mislim, gledao sam ga već par puta, ono, zanimljivo je. Dobro, ajde. Dobro. Šta radi on? Ma jedno da gleda film u sobi. Gleda film? Koji film? Na HRT-u. A znaš šta bi mogli? Šta? Ući u sobu da bude neka sramotna scena. Nek misli da je slučajno, kao uvijek mu uđena baš neka seks scena na filmu. Ajde gledat ću, onda. Dobro, ali to onda ti uđi, tu ti uđi onda u sobu. Može, budem ja, ući ću ja, ajde. Šta gledaš film, a? Da. Dobro, ajde, osjećam da gledaš film. Dobro, ajde. A kako uvijek uspije. Znači, sat i pol ništa. I baš uđu kad je ta scena. Uvijek. Tebe, brate.